ono, kao onaj prolaz, pa nas čekala Ivana i onda smo preko jezera, kad crkla nizu. Sad ćemo vjerovatno opet tako i sad. Pa idu na Rajskovi koji ostaju u superfinalu. Da. A mi ćemo oldtimerom onda. Ideš u tranju, magle! Prvi put je sanjiški sa svojom malom sančicom. Strašno sam. Ja te pustio. Da li bi voljela da ti pokažem sve sa vrha puškalice? Pa ću uzeti druga dva. Pa, za ova što su 3,5 mečne masti. Ono mi je ko voda. Šta ti je ko voda? Pa ono mleko, jedan i mečne masti. I bolje nego to? Jooo. Masno, to je masno. Aj, otkucaj mi sve i ovo pile pa ću vaditi. Nemam, izvadit ću odavde. Nije, pa šta da radim? Pa da radiš, pa da oduzimam. Sabiram pa da oduzimam. Pa šta da radim? Aj, otkucaj mi. Ne. Posljednje viđenje. Ne, gotovo, molim te, traviš mi strese. Traviš mi strese, nisam ponov par. Aj, otkucaj mi sve ovo. Dali! Računaj mi kada bi pile mi sad, koliko bi bilo sa piletom? Koliko je pilet? 300 dinara, moguće da je ovako je jeftino. O, 800. Znači vadim soma dinara, a? Ho, ho, ho. Pa šta da radim? A što me teraš da ti sam... E, mogu da stavim ovo sa strane pa da dođem? Sabiram i onda oduzimam, šta, zašto? Pa zato što sam mislio da ću imati dovoljno. Pa ja sam ti rekla na 8 i nešto, pre 9, da koliko imaš. Aj, ostavi mi samo doneću ti soma dinara. Evo za minuti donosim 1000. Nije soma, nego soma i 200. Pa soma i 200. Evo, stavi ovo. Aleksandra! Neće nam naći. Aj, eto me za 30 sekundi. Moram po pare. Čekaj, moram po soma. E, papuća. Gde? Daj MC Alex soma i 200 pa ću ti doneti. Neko ostane to. Molim te uzmi, da me spomeneš. Hajde, okej. Okay. Sljedeće sezone uzmem. Jo, i nemoj molim te sljedeće sezone. Oni Đedović prvi. Boga mi mensere, kako si krenuo, biš i ti s nama. I ekipa... Ja mislim da su u prvoj grupi. Hvala. Što ja sam kupio sve kuda, ostavim još mesec dana. Jel može da prodiri neko njih da pokupio? To nisi sebi sve kupio, ne. A? Moje da novo, to vidjeli da je... To ne skupio ovde. Mogu se vidjeti, ne mogu ja. Ja vas imam majka. Ude, ja ne, ali sam mi dao. Daj mi to, ajde. Ćao. Pomako spusti. Mogu da uđu. Ja, ajde, drži, ponesi i to, aj šibaj. Hvala, kako je to mesto dana, povrće.
E, hvala, vidimo se. Vidimo se. Ja sam pa se vidimo. Evo tebe već. Stavi ih, uzmi, evo ti tvoje guarane, četiri sam ti uzela, uzmi pet.